26. zasedanje požeških većnika obeležilo je 17 tačaka. Većnici su danas razmatrali izveštaj o radu Saveta za zdravlje za prethodnu godinu, a na dnevnom redu našli su se izveštaj o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javno-komunalnog preduzeća Duboko Užice, javnog preduzeća Rzavarilje, ali i izveštaj požeško-komunalnog preduzeća Naš dom za 2021. godinu. Nekoliko tačaka ticalo se sportskih organizacija, pa je tako usvojeno javno obaveštenje sportskim organizacijama o kategorizaciji sportskih organizacija u opštini za 2022. godinu, kao i prijavljivanje godišnjih programa u oblasti sporta za 2023. godinu. Usvojen je i izveštaj Sportskog saveza o periodičnim izveštajima sportskih klubova, a takođe većnici su jednoglasno prihvatili i zahtev Požeškog sportskog saveza koji se ticao prenamene sredstava, čime bi 950.000 dinara bilo opredeljeno za spoljni mobilijar na dečijim igralištima, što podrazumeva ljuljaške klackalice, tobogane i ostale sprave kako na gradskim igralištima, tako i na igralištima u pojedinim selima. Do kraja sednice požeški većnici odlučivali su i o nekoliko pojedinačnih zahteva iz nadležnosti Požeškog veća.